Kao što sam naziv programa kaže, prilika za napredak. Ovdje nam se pruža prilika za konstantno napređenje stečenog znanja i sopstvenih veština. U toku prakse smo imali brojne obuke koje su nam omogućile da se postepeno uvedemo u posao i da naučimo kako funkcioniše farmaceutska industrija. Ćao, ja sam Petra i ja sam stručni saradnik u proizvodnji. Ja sam Dragana i ja sam viši stručni saradnik u farmaceutskom razvoju. U toku svoje prakse u pogonu čvrstih formi stekli smo neophodno znanje za naše današnje zaposlenje. Zahvaljujući praksi imali smo priliku da stečeno znanje na fakultetu primenimo i vidimo kako stvari funkcionišu zaista u farmaceutskoj industriji. Kombinacija tehnologije i farmaceuta se ipak isplatila. Timski rad uvek dovodi do najboljeg rešenja. Zato što je dobar tim, pola obavljenog posla. Zar nije privilegija raditi u laboratoriji sa najsavremenijom opremom? Iako je u pitanju farmaceutska industrija, zaposleni Hemofarma su iz širokog spektra struka. Posebnu zahvalnost dugujemo našim mentorima koji su nas vodili kroz program prakse i bili dostupni za sva naša pitanja. Iskoristi priliku da stekneš nova znanja i iskustva i da učiš od najboljih. Ako želiš da postaneš deo tima druge generacije programa plaćene prakse Chance Advance, prijavi se. Srećno!